Dobar dan, ako je dobar dan. Čekate dugo? Dugo da očekamo? Aha. To ne baš. Ne baš. Ne. Negdje oko 20 minuta. Dobar dan, srećan dan. Rad. Hvala. Izvolite. Ako je srećan uopšte. Dobro. Imate ima li pravo da nas snimate ili ne? Pa imam pravo, zašto ne bi? Kako snimaju druge? Okay. Vi radite svoj posao, ja radim svoj posao. Naravno, slažem se. Dobar dan. Kažite, na što se vi želite? Imam Belgiju. Hvala lepo. Stanite ovamo.